Jedinstven film o problemima gluvih i nagluvih osoba u Srbiji, Bitisan je gluv, nije nem, govori o tome kako žive gluvi u Srbiji, sa kojim se problemima svakodnevno suočavaju. Naslovnu ulogu u ovom igranom dokumentarnom filmu tumači Milica Đokić, plesačica, predsednica opštinske organizacije gluvih i nagluvih lica iz Paraćina i pobednica emisije Ja imam talenta 2011. Osnovni problem jeste komunikacija. Zbog maske, na primjer, sada ne mogu uopšte komunicirati ili ulaziti u prodavnicu. To je najveći problem, komunikacija, definitivno. Mi želimo da se sami snalazimo, a komunikacija je teško. Scenario za film nastoji iz ličnih anonimnih priča koje inicijativa Bitisanja dobili iz 40 udruženja gluvih i nagluvih iz Srbije. Za potrebe scenarija kontaktirane su institucije u Nišu i okolini. Konkretno nas dvoje, Milica Lazarević i ja, smo se dugo bavili ovom temom i negde smo rešili da onako najiskrenije i najtransparentnije prikažemo probleme zajednice gluvih i nagluvih u Srbiji. Režiju i scenariju potpisuju Milica Lazarević i Mladen Milojković, koji igra u filmu. Naslovnu numeru kreirao je niški band The Dungers. Kostime, dizajn sete i maske osmislila Ivana Savić, dok je koreografiju između gluvog i čitajućeg plesača postavio Petar Stojanović. Film je predpremijerno prikazan u niškim srednjim školama, finansirala ga Evropska unija s podršku NKD. Očekuje se da se uskoro nađe i na online platformama. Moje iskustvo je... Još ne mogu da shvatim šta smo uradili, iskreno. Mnogo smo radili, mnogo se istraživalo, razmišljalo kako ćemo, na koji način ćemo da snimimo sve to, da prikažemo tačno kako je, da bude jasno svima, da ne bude, što je i on rekao, sažaljenje, to nismo želeli da dobijemo u ovom filmu, nego da se vide koliko su zapravo sposobni, gluve osobe koliko su sposobne i koliko mogu da pruže ako im se omoguće osnovni uslovi za življenje.